Ćao Jovana, ti si članica Unije srednjoškolaca Srbije, je li tako? Tamo radite mnogo zanimljivih stvari i korisnih za društvenu zajednicu, pa te molim da nam kažeš nešto više o tome. U redu. Bavili smo se raznim organizacijama. Na primjer, ja sam bila pozvana da učestvujem u Zoom platformi, da mnogi su učestvovali iz Srbije, nije samo bio pozvan Novi Sad. I tu smo se podelili u par grupa gde smo imali postavljene par pitanja i onda smo svi zajedno učestvovali i kasnije odgovarali, ali u suštini smo se bavili tim kako nam je sada dok je ova pandemija i kako se slažemo, kako škola utiče na nas sada, kakvi su nam drugari i tako. I vi ste došli do nekih zaključaka, je li tako? I s kim vi komunicirate? Kome šaljete te zaključke? Jel ste poslani nekim, ajde tako kažemo, odraslima, znači nekim donosiocima odluka ili u školama i tako dalje? Pa mislim da je to sve došlo do određenih škola, pošto svi smo mi, kada smo to pričali, to on je taj koji je organizator bio Dražen Zaćerov, on nam je sve to poslao određenim školama koji su učestvovale i mislim da je to sve do to njih stiglo. Odlično. Znači, vi ste na taj način uticali na neke odluke vaše škole, je li tako? Kako se ti osjećaš kao mlada osoba koja može da utiče na odluke nekih, ajde da tako kažemo, odraslih? Pa, bilo mi je jako drago i bilo mi je drago što mogu da iznesem svoje mišljenje i osjećala sam se baš lepo. Da, znači bila si uvažena, je li tako? Da li je to, šta bi ti, kako bi pozvala neke svoje vršnjake da učestvuju? Šta je to dobro u svemu tome? Šta su prednosti svega toga? Zašto si ti ušla u aktivizam? Pa ja sam htjela da iznesem svoje mišljenje, da kažem kako svi treba da kažemo ono što mislimo i što želimo i da prosto većina dece i ljudi da kako se osjećaju treba da iznesu to i da prosto svi možemo da kažemo šta želimo i mislimo i da se to uvaži kod nekih starijih i ljudi koji mogu da to da utiču. Je li to u praksi izvodljivo? Da li se nešto dešava onda kad razgovarate sa starima? Da, pa izvodljivo je. Šta je tvoj najbolji primjer toga da ste u razgovoru sa nekim, ajde da kažemo, odraslima, da li u školi, da li mimo škole, uspeli da pomerite neku stvar i da se dogovorite oko nečega? Pa mislim da je sigurno bolje uticalo na druženje u školi i među vršnjacima mnogo manje je bilo vršnjačkog nasilja i mnogo smo se svi više slagali i složili i sad je mnogo bolje. Sad je mnogo bolja atmosfera. Znači kad se razgovara, bolja atmosfera. Da, kad se reše. Znači preporuka je mladima da se uključe u sisteme, je li tako, u srednjoškolske unije, parlamente i tako dalje, da bi kroz razgovore doprineli boljim okolnostima, nenasilju i tako dalje. Možemo tako da zaključimo? Da. Ok. Hvala ti puno i vidimo se.